Akcije dobrovoljnog davanja krvi odazvali su se uglavnom građani koji su više puta dali krv. Ja mislim da otprilike 42-43 puta, s obzirom da se izgubio knjižicu, po nema, po nema tačno. Vaš motiv da počnete da dajete krv? Pa prvo mi je bilo interesantno ovo, pošto moj otac sad već pokojni je davao preko 100 puta i ovo imao sam uzor, tako da otprilike on je najviše krvi ja sam od prvike negde 12 puta dao krvi do sad, u bolnici sam dao 10, ovde mi je sad prvi put i u Tigure sam dao jedno. Pa čisto onako, ništa mene nije nateralo da dam krv. Zdravo sam tamo. Prema rečima doktora Dejana Obradovića iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša, trenutne zalihe krvi su stabilne, a odziv dobrovoljnih davalaca u Pirotu zadovoljavajući. U prosjeku imamo preko 50 davoca. Zalih je su stabilne, ovaj, da kažem dvodnevne, trodnevne, ali da bi tako i ostale neophodne da se ljudi u što većem broju odezivaju ovakvim i sličnim akcijama. Predstavnici Zavoda za transfuziju krvi iz Niša u saradnji sa Crvenim krstom tri puta mesečno organizuju akcije u Pirotu. Transfuzija i dobrovoljno davalaštvo su centralizovani u skladu sa zakonom o transfuzijskoj medicini, čija je puna primjena počela početkom ove godine.